Mihojs Koleto pogoduje građevinarima. Radi se na nekoliko lokacija u Pirotu. Asfaltirane su i Vidovdanska i Sremska ulica. Samo da podsetim da smo u februaru mesecu posetili ovde jednu preduzetničku radnju koja je dobila donacije iz Helpa, gde takođe grad Pirot ima učešće, i da smo još tada u februaru obećali da ćemo ovde Vidovdansku i Sremsku uraditi. Ovde je urađena kompletna vodovodna mreža, kao što vidite sada i novi sloj asfalta. Mi smo krenuli sa radovima nekih 40-ak dana. Svi pripremni radovi su odrađeni, bilo je posebno potrebno obratiti pažnju s obzirom na konfiguraciju terena na odvodnjavanje atmosferske vode. To je, nadam se, rešeno kako treba. Postavljeni su ivičnjaci, pročišćeni slivnici, urađeni novi gajger slivnici i evo danas, odnosno u subotu je krenuo i danas prelašavamo asfaltiranje. Ugrađuje se asfaltna masa AB11, dva sloja nulti izravnjavajuće, je oko 6 do 7 cm debljine. Vrednost je oko 5 miliona dinara, izvođač je firma Trace iz Niša. Izvestan je i nastavak infrastrukturnog uređenja ovog dela grada. Ove godine ćemo pokušati da barem delimično rešimo odvodnjavanje vode na šestom koloseku, odnosno presek ulica šesti kolosek i Kapetana Karanovića. To je, da kažemo, mini projekat koji je finansiran iz projekta participativnog budžetiranja. Javna nabavka je u toku i očekujemo da negde sredinom novembra bude otvaranje, da do kraja godine završimo to. Biće, dakle, rešeno ova rešetka koja se nalazi na samoj raskrsnici, bit će produbljena, pročišćena u drugačijih dimenzija, pročišćeći taj kanal, i mislim da ćemo delimično ublažiti probleme koje ovo naselje ima sa atmosferskom vodom. Želim da kažem ljudima da ćemo ovde uraditi projekat za šesti kolosek, da ljudi bezbedno idu trotoarom, pošto ovde ima problema u pešačkoj komunikaciji sa trotoarom, da postoje smo radili u naselju Radin Do, takođe ćemo i u ulici Kapetana Karanovića, koju smo radili od skretanja Nikole Pašića do pruge, i malo naviše takođe raditi trotoare zbog bezbedne komunikacije dece. Želim ponovo da kažem da u svim delovima grada radimo i da želimo zaista bukvalno da svake kuće dostignemo novom infrastrukturom. Nedavno su završeni i radovi na uređenju ulice 9 Jugovića, a tokom prošle građevinske sezone radilo se na uređenju ulice Kapetana Karanovića.